članovi i zamenici članova odbora, narodni poslanici, otvaram 58. sednicu odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje 10 članova i zamenika članova odbora, pa konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuju i iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Uroš Kandić, državni sekretar, Višnja Rakić, pomoćnik ministra u sektoru za zaštitu potrošača, Tamara Samardžić, sektor za zaštitu potrošača. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova, Dragan Petrović, šef odseka za međunarodne ugovore. Iz Ministarstva zaštite životne sredine, Tatjana Kaluđerović, načelnik odeljenja za normativne poslove i harmonizaciju propisa u oblasti životne sredine. Iz Ministarstva kulture, Danijela Vanušić, pomoćnik ministra za zaštitu kulturnog nasleđa i digitalizaciju. Iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Stana Božović, državni sekretar, i Maja Đorđević, pomoćnica ministarke. Dobar dan i dobrodošli na odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda poslat vam je na mail i unet je u sistem elektronskog parlamenta, pa vas pitam da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda. Ukoliko ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor utvrdio dnevni red. Pre prelaska na rad i odlučivanje po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 54., 55., 56. i 57. sednice odbora. Dobili ste tekstove ovih zapisnika. Da li ima primedbi na predložene tekstove zapisnika? Ukoliko ne, molim vas da glasamo o ovim zapisnicima. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 54. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 55. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 56. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 57. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnike sa navedenih sednica odbora i sada prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o zaštiti potrošača koji je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 4 amandmana i to na član 5 i na član 12 koje je podnela narodni poslanik Sandra Božić, na član 37 koje je podneo narodni poslanik Branimir Jovanović i na član 114 koje je podneo narodni poslanik Đorđe Komlenski. Predlažem da odbor oceni da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Stavljam na glasanje predlog da odbor oceni da su amandmani na član 5, na član 12 i na član 37 i na član 114 koje su podneli narodni poslanici Sandra Božić, Branimir Jovanović i Đorđe Komlenski na predlog zakona o zaštiti potrošača u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo sada na drugu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Savezne Republike Nemačke o ratnim memorijalima koje je podnela vlada. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko od predstavnika predlagača ili članova ili zamenika članova odbora javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju.
koje za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Savezne Republike Nemačke o ratnim memorijalima koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Kipar o saradnji u oblasti zaštite od katastrofa koji je podnela vlada. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Kipar o saradnji u oblasti zaštite od katastrofa koju je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Četvrta tačka dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju odluke 2014/2 o izmeni aneksa 1 konvencije o prekograničnim efektima industrijskih udesa koji je podnela vlada. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju odluke 2014/2 o izmeni aneksa 1 konvencije o prekograničnim efektima industrijskih udesa koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o upotrebi srpskog jezika u javnom životu i zaštiti i očuvanju ćiriličkog pisma koji je podnela vlada u načelu. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o upotrebi srpskog jezika u javnom životu i zaštiti i očuvanju ćiriličkog pisma koji je podnela vlada u načelu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Predlažem da odbor odredi predsednika odbora za izvestioca na sednici Narodne skupštine po ovim zakonima. Stavljam na glasanje ovaj predlog i molim vas da se o istom izjasnite. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 1. Pošto smo završili rad po utvrđenom dnevnom redu, zaključujem sednicu i zahvaljujem vam se na efikasnom radu.